Potterfield smo snimili dve fore s kolima. U prvom delu nas je druga iznenadila sa jako skupim kolima. Koliko je 160.000, tako rekao? 160.000 evra auto. I onda smo snimali jedan drugi deo sa auta koji mi inače želimo da kupimo jednog dana. I na kraju se to nekako sve stopilo, kao bilo bi dobro kao upoređujemo kako nam se svidilo ovaj, kako nam se svidilo ovaj auto, kako nam se svidilo onaj. Zato je ovaj naslov. Jel skroz električni ili? Skroz. Wow. Možda se ne čujemo. Ono, znači tiši od trotineta, brate. Da. Wow. Ja, znaš šta je još fora? Što ovo ima? Samo 400 konja. Oj, joj! Aj, joj! Suza mi je krenula. Znači, ne mogu da verujem kakav auto, brate. Ja mislim da se nikad nisam vozila u skupim, ali to je najskupim. Ajoj, znači od nule krećemo. Ajoj! Koji start, ja nemam da verujem. Od 0 do 50 za 0 sekundi. Dario, sad da se dovozi, ja zbojim, znači ne smijem. Malo mi je nizak. Pa, prvi put vozim električni auto. Ujuj! Kakav? Samo dam gas, jako će se cimati. Nemoj, nemoj. Samo ga, poklopi ga, slobodno ne pustiš ga. O, Dario! Brate, nemam da verujem da ovo postoji, bro. Ja se bojim. Ovo nije za Beograd, brate. Nije. I za ove puta šugave, brate. Znači, uopšte nije. Naravno, a koliko je fin auto u isto vrijeme, brate. A sviđa mi se kako koči sam. Da, da, čim pustiš on upali regeneraciju, nije to kočenje, to je regeneracija. Aha, baterija. Ali ovaj, na primjer, pali svetla kočnicu kao pozadi, kao da si ti stisu kočnicu, da ljudi, da ljudi znaju da ćeš ti da usporiš. Evo sad je goca prvi put. Znači, ko si svemirski brod neki? Upaljeno je. Wow! Ali je dobar auto. Imam osjećaj, ko da me neko šlepa, znaš, ono kao, ne čuje se ništa. Je, upaljen limit jeste, a? Gdje ćeš? Pa da, probaj god se da daš malo gas. Bojim se. A ja i tamo napred možda, nema nikoga. Oooo! Dosta, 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 ne sam više, ne sam više. Ne, se parkiram negde u vas. Dosta. Ali brz, brate. Šta je gaš, god? Ma, znači, ovo je strašno, ja ne smem više od ovog. Evo ga, ovdje parkiram ga i prepušam. Išla si do ajza sam, god? Ne, bojim se, jako trgnuo, brate. Oko dugo ja već. Već sigurno ono 4-5 mjeseci pričamo ovo. Kad smo snimali onaj film kad je bila prosjedba i sve kad smo išli na avanturu, išli smo na Zagajička brda i tamo sam vidio potencijal za neko offroadovanje, meni se to jako svidjelo. Nekoliko dana kasnije smo maznuli jecin džip i toliko smo se zabavili. Znači, meni je bilo, znači, ono, ostvarenje sna, toliko sam, brutalno mi je bilo. Bio sam u fazonu, moram sebi da kupim nekog malog džipa. I onda sam se ja toliko udubio u to, sve istražio, modele, aute. Uglavnom, došli smo do toga da ćemo, da uzmemo jedan džip, a to je Toyota Land Cruiser. Zašto Land Cruiser? Auto koji je najpouzdaniji. Svi znate ovaj naš Citroen koliko je puta crko. Mnogo puta. Znači mnogo puta na ovom kanalu. Bili smo u fazonu, želimo nešto totalno suprotno od toga. Auto koji nikad ne crkava. I Land Cruiser je ono auto s kojim možeš prijeći ceo svet. A bez zezancija, znači sedneš u auto i prođeš kroz ceo svet. Evo danas idemo na autoplac da testiramo ta kola. Budem išli na autoplac. Neće moći da budemo udušeni s kolima, zašto ono, moramo se cenkamo ako budemo se odlučili za taj auto, znaš, ako budemo ovako sretni, lik će nam povećati cenu, ne, ne, smanje. Ovo je malo ogreban, kao, ništa onda, 500 euro manje. Planje da se parkiramo dve ulice dalje da ne vidi naš Citroen, jer bude vidio kako mi se opodimo prema našem autom, nećete da nam prodao. Ja govorim Goce, zamisli se razočaramo kao ono Citroen najbolji. Damn. Oca kaže da je nemoguće, ali ja kao... Brate, bili smo na Koponiku, jedva smo se izvukli s parking mjesta, nije najbolji, brate. Ja i dalje, znači, ovo mi je jedan domnijih auto. Ja još uvek nisam seo, bez... Znači, kunem ti se... Nisi seo udobniji auto. Kunem ti se, nisam seo u auto da se bolje osjećao na stranu ovog. O, evo ga, Land Cruiser! Možda naš potencijalni. Oh my god, ali dobro! Ne se mogu pa... Dobro, ajde uđemo. Čekaj da snim, da slikamo. Oh my god! Malo mi je volan. Kakav? Da, može volan da se podigne još, ne stavim. Baš je prostran.
Znači sad možemo biti excited pošto velik ne čuje. Wow, dobar. Mnogo je udoban. Mnogo je udoban, da. Neću više snimati, pomislim. Bolje od strena. Mnogo je udoban. Udobniji od strena. Kako je dobro. Znači ja sam sjela iza. Ti bi mogao lagano sjesti iza da ti ništa ne smeta, brat. Kad sam izlazila napad, morala sam skočim do ova, nemam ga do ova. Ja, visok je, da. Baš je visok, a nije ništa podignut. Mnogo je moćan, ima dobro mjesto za noge i sve. Da, jeste. Ja sam prijeku da ga provozamo. Mnogo je dobro. Naspram onog Jaguara mi je bolji. Da. A Jaguar nas stoji nešto 1000 eura. Košta 160. Da. A, evo. Malo je volan se teže okreće. Morat će se nabildujem. I evo, otišao prošla G-Wagen, onaj da. Kockasti Mercedes. Seli smo u njega i na placu. Brat, sranja auto iznutra. Iznutra je sranja. Spolja je brutalno iznutra. Spolja izgleda ono, brate, ono, vidim zašto u svakom spotu. Ali iznutra, koji, ne da kažem, koji jugo, brate. Skoro. O, ne znam, brate, jako čudno. Da. Ljudi, ako imate juga, kao da imate G-klas. Toliko nam se svidio ovaj džip. Ja bi ga sutra kupila, brat. Mi smo imali u planu da idemo još jedan džip drugi da vidimo, neki drugi onaj Wrangler. I god se kaže da ne moramo nići. Ne moramo nići. Ja isto mislim da ne moramo nići. Da je ovo očigledni pogled. Zašto seli smo u ovom G-klasu, pa to je to, razumeš. Da je još manje od G-klasa. Da. Au, brat. Postoji nešto udobnije od strena. Na kraju oba auta je kao imaju svoje kvalitete, znači nije on neki review auta, znači on je samo kako smo se mi osjećali u tim kolima. On nam je bolji, ali naš, jako je subjektivno. I realno, trebali bi snimat kola jer nisu svi majstori i nisu svi profesionalci za kola. Da, šta ako sam... Zašto mi ne bi snimili kakva su kola za realnu? Realno, neka devojka kao ja ode na auto plati, šta će ona kupiti, znaš? Nije majstor, ne znam ništa. To će biti u budućnosti. A sada idemo u padaj. Voca ili šoferira da ja mogu čitam komentare. Sad mi je lako da vozim, zašto nije auto put. Sad je jako zbunjen, ali izgleda kao da zna šta hoće. Jota. Ne može se sakriti od vesića. Ovo je poklon za vesića. Hlad je gospodin čovjek ko nešeta po blatu. Vesića kuća se nije mnogo promijenila s polja, ali iznutra skroz. Vjerovatno ste već gledali njegove klipove, ako niste pogledajte, zvonit ćemo. Kako se zvoni? Ono zvoni. Ali zvoni ko u školi, a gdje stoji ono iz škole, vrate, da. Nije ti Vesić bitnije od Kerova? Ja ti si slatka, zdrava riba jedna. Ribica jako liči na hlada. Evo mi gocu unutra. A zavisno, Vesić unutra ima neku mačku, pa hlači da... Pa imamo mačku, ne? Pa šta će? Pa ništa, igrat će se. Juuu, plaši me veske. Gle, hlada što je sveta što te vidi. Aj, joj, vidi ga, pogledaj ga. Gdje si hlada? Meni je drago što tebe vidim, ali hoću da vidim kuću cijelu, kako je sve izrenovirano. Mnogo bolje uživa. Ajde, upade, ona. Bute ko sam došao, neki ono Hilton. A, znači, nema ni na drugu rupu da izađe u suštini. Ja sam si porastivača, tu je ovako, bum. Izletali. Znaš kako je bilo sve u dimaju crnog unutra, sve, cijelo prostorije. Kako nemaš neki video nadzor u dnevnoj sobi, brate? To je plamen izašao. Plamen, da, i meni ovako, brada se izgorela. Ti meni kad si poslao slike, ja se usro živim. A pa to je doživ. Aaaa, brate, prokleti, ovi mali ventili, a? Tutorial kako ne ložiti pečku. What? Tu maz, brate. Znači, ovo je bio dobar u pogađanju. Aaaa, ovo smo ti kupili, Buraz, još za novu godinu, ali ja volio smo ti dali ranije. Baš, ali baš bi volio... Sreću novu godinu. Ne, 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 kupili smo ti za 2020, ali baš bi volio smo ti dali ranije. I pa bar pre 5 dana da smo ti dali. Značilo bi ti. Mislim da bi ti baš puno značio, ja poklon da smo ti dali ranije, sa krivom je. Ali biš ti sad dobar, mislim. Stvarno? Da. Ne znam što. Pa pogledaj, ajde. Čokolade neke. Ima i čokolade, to ma. To ti je bonus. Ona već puhne. Pa izvadi, ajde, ne moraš pogađat. Ne, šta. Kepu kocku. Naaa! E, da znaš da sad s tim palim. Evo, jutro sam palio. Ali ne mogu, Buraz, ne mogu da upali s tim. Zašto su kakve od drva i neće, moram papira, kartona, stajem. Dobro. Ja, dobro, mi je postao. Sad ne pomeraj se. Kako smo te ospitali? Sedi tu. Džaba lik, izaće napolje. Ne! Obraćam ja šabe. Šta je bilo? Pala sam. Pala si u blato?
ti si gore od hlada, brate. Da vidim. Aj, joj. Veski, odiše čarape, propalo sve. Vesić ima snima kamere. Šta je bilo? Voca palo u vlata, da vidimo. Oh. Aha, ali ne idu nikad u kuću, vidite. Ne, znači, ovako tu i nikad ovo čak ni to ne uradi. Neću kuću ne, pravi, gledaj. Ribica je jedini razlog zašto je hlad lijep. Ribice, jesi ti lijep. Evo, se. Dobro, izgleda već. Oko to još treba? Pa, trebaš jedan sat vremena da se kuva. Sat vremena da gladujem. Pa, hoćeš malo mesence, ne? Daj neko mesence se zagrijem. Mesence, pićence. Malo trese, kada je to zašto ja? Glavno, da mi se mrda ruka, ja, ono nije mi dobro. Daj! Ja sam, da. Borba gotova. Šta je to, pijaći ovaj papir? Pijaći papir sa povrcem, sa graškom i šedvrijekom. Pre, evo da stavi sve što ima. Dobre. Dobro. Dobar, uzmi. 8,7 od 10. Neću, možeš se udati. Ne, da se udam se očin. To sam kaže. Jel valja, ozbiljno? Ulično je, brate, lijepo se sve skuvalo. Stvarno. Znači ti hleb od juče. Ja neću, ja sleb. Stvarno. Štrajko. Ajde, majster, da te vidimo. Treba da izbije da ne uđe ovu rupu. Aj, Veski, probaj, idi. Razbili smo ih. Sklizao, sklizao, šta? Znači, ne zna se ko je gore igrao i na kraju smo pobedili. Ajde, da vidite da spavamo. I aj, pite Vešća, ima još jedna ćeba, ja sam predugačak. Hlad se trese, brate. Brzo se ja dola s vama, puno zgrete, ja. Ma uzmi ovo zeleno, to ti je mnogo bolje. Duže je mnogo. Dra... Ko je meni ćeba dovoljno dugačko, samo ovo crveno. Ajde, sad da vidiš, ajde. Aha. Uf, bila si pravo. Si bilo pravo. Bolje će, bolje za ovo, brate. Će nam biti dosta ovo. Se sviđa ovaj padejski život, a? Uvijek zaboravno uvijek ne piče srpski. Nisam rekao kako bio prvi dan s Visićem. Bio je nice dan. Svašta smo nešto radili, išli smo na bilijar. Odvalili smo ih, igrali smo dvije partije. Prvo smo ih uništili, drugu su imali jako sreće. Vesić je kuo besnu čorbu. Gledali smo neku novu seriju, smo počeli. Koce i Vesić se oduševili, meni se ne sviđa produkcijska vrijednost, ali ajde. Šta to znači? A znači da lik, razumeš, dolazi do ne znam. I treba da izvuče knjigu da pogleda zelenu knjigu. Mogli su snimiti s dve kamere. I na ovom naš, kad se zbuni koja je zelena knjiga. Ne, oni s jednom kamerom i on se kuga nešto. Ko naš vlog, nakon što se samo sjeće. A, brate, mi smo jeftini. Tema niko se nije razumio, prva ja, brat. Ništa niste razumio. Znaš ko meni jedini razume? Miloš Skokić. Ako bi ja volio ti hlad, možda pričaš. Znate, onda možda priča, on bio najsmješniji vloger ikad. Aj, znaš si hlad njegov kanala, šta bi on snivo? Njušio sam guzice i noge, grizo sam ljude. Neć nas poljubit za laku noć. Kakav ste domaćin? Ol, užasno, izgledam. Izgledam ko bolesni krompir koji je predebel. Znači, ko što mi ne kažeš, kaži, ružan si, nemoj postojati, bre. Obećam smršaću, znači. Ja čekam smršan, nijem jawline, bre. Kad će se to desiti? E sad, reci, kad ćeš ponda, kad smršaš, onda ćemo to ovaj video. Znaš što je najgore? Sada kad misliš da ćeš neka, ne da... A, buraz, neću smršati. To sam da čujem. Znaš što? Realno nešto. Lepa. Lepa. Jede tvoju hranu. Jede hladu hranu. Znaš što je njuši dupe. A hladne se da priđe. Ni zna li se boji mačaka, brad. Gle, lika što je njuši, brad. Je rucka s hladom u hranu. Rucka s hladom u hranu.